Ovde na košarkaškom stadionu u toku je školica atletike, Predrag Krstović, atletski klub sve uspešniji što se tiče rezultata, ali sve uspešniji i što se tiče članstva. Milan Tošić je rekao da ćete se dopunjavati, da je za decu koja rade mali fudbal biti značajno da im pokažete tehniku trčanja, što je osnova, da tako kažem, kada je sport u pitanju. Dakle, ovo je neki novi program, do sada ovoga nije bilo. Pa tako je, to je između ovaj kolege i mene ovaj neki dogovor, interni dogovor, da njegovi mališani koji odu na ovaj mali fudbal, školicu malog fudbala, dolaze ovde kod mene na tehniku, a pak ovi moji koji dolaze na atletiku da idu na fudbal zbog koordinacije pokreta. Tako da hoćemo da usaglasimo ovaj dva dobra, što kažu, da ispadne treće odlično. I ovaj, to je, kažemo, to je neka kolegijalnost naša. A što se tiče atletike, vidite i sami, znači naša brojnost je ovaj znatno porasla. Mi imamo sad, brojimo 40 članova u klubu, ovaj redovnih članova. Ovde su došli isto ovaj 10 malih novih mališana povodom ove škole, Besplatne škole atletike. Ovaj, vidite da smo angažovali naše najuspešnije sportiste, Nikolu Ilić koji je sad došao sa svetskog prvenstva, Danica Gogol, takođe ovaj reprezentativac, i zamolili smo mladog karatistu Lazara Manojlović, koji je takođe momak u usponu, znači od njega se očekuje ove sezone da i on uđe u reprezentaciju. Ovaj, tako da svako u svojoj kako zove, ono što im najbolje leži, kako bi najbolje ovaj mališanima do ovaj pokazali kako šta treba se radi. I kakav je program kad radite, roditelji koji čuju da možda pošalju decu, atletika je kraljica sporta. Tako je, znači bez obzira što je škola sporta krenula od ponedeljka, znači bilo koji svaki drugi dan organizujemo besplatnu školu atletike, znači danas je sreda, petak, ovaj, i dogovaramo se... Dva puta nedeljno, sredom i petkom u 9. Sreda, petak, znači svaki drugi dan, sad spada i nedelja. E, ali uglavnom, znači ovde mogu da dođu da se informišu ovaj, na terenu tu kod portira koji rade, ovaj, kad i šta ima, čisto zbog njihove informisanosti, jer ovaj reklame jako brzo prolaze, znate sami, i ljudi ne stignu da zapišu niti broj, niti da čuju informaciju. Ovaj, a što se tiče ovih, vidite sami, mi smo izbacili sad ovde skoku vis da deca imaju ovaj uvid i o skoku vis. Znači, ovo što hoćemo, prođemo sve atletske discipline. Ponesimo kuglice će biti sledeće na pertoaru. Imamo male kugle od kilogram, imamo male kugle od kilogram i po, tako da to mala razlika od 500 grama, što će njima jako doprineti da steknu osjećaj šta znači bacati kuglu. Imamo i mali disk isto za te mlađe uzraste.